Može. Dame i gospodo, naš analitičar večeras je novinar, odgovorni urednik novosadskog portala 021, Zoran Strika! Dobro večer, Zorane. Dobro večer, Zorane, bolje te našao. Ti si, Zorane, još uvek mlad dečko, ali ako bi se u nekom trenutku odlučio na plastičnu operaciju, kako bi prelomio kod kog lekara da odeš? Da li bi potražio možda na Instagramu, pa ko ti deluje najsumnjivije? E, ovog ću! Znaš kako, kao što je sada ova najuspešnija, jel da, žena 21. veka ili dve desetine 21. veka, šta već, rekla da ne idemo kroz život, nego da rastemo. Ja se, naravno, ćemo mi kao društvo rasti, tako da do onog momenta kada dođemo do toga da ja treba da idem, jel da, na plastičnu operaciju, verujem da ću tražiti na TikToku doktora Baku Praseta u ordinaciji Vojaži Breskvica, tako da, mislim, to je onako kao... Provereno. Apsolutno, ali ajde kad pričamo već o tome u suštini, u Srbiji ima toliko mnogo doktora da ti više ne možeš baš da razlikuješ ko je pravi, ko je neki lažni doktor, ko je prevarant. I takođe još jedna stvar, mislim, plastična operacija, to je onako moja negde, možda i uža specijalnost, čime volim da se bavim često. Ne znam, jesi gledao Prijatelje, možda sad ovaj reunion? Jesam, jesam. Je li ti žao? Jeste, žao mi je i malo sam se i zabrinuo, jer to govori i o mom starenju negde. Da, ali meni je žao što sam gledao. Žao mi je kako je to baš urađeno onako, ali nema veze, uglavnom... Najviše mi se svidio ovaj koji je prirodno se ugojio i nije ništa radio. Apsolutno. A to je Joy, recimo. To je Joy i on je skroz okej. Dakle, ono, njih tu šest, četiri njih su žešće izoperisani i to nije baš najbolje prošlo, ako možemo da primetimo. Mislim, Rachel, Chandler, okej, šta god, Monika. Tako da šta nam to govori? To nam govori u stvari da bez obzira na to koliko para uložite, koliko ste tome predani, na kraju se možda baš i neće završiti dobro. I sada, hollywoodske zvezde, njih četvro iz Prijatelja, su verovatno uložili stotine hiljada dolara u to da izgledaju lepo i nisu uspeli. A ova naša gospoda koje su išli kod ovog divljaka, pa oni nisu morali toliko da ulože, a dobili su isti efekt. Sjajno, hollywoodski izgled. Izgledaš kao hollywoodska zvezda i oni ti prevaranci tako treba da se reklamiraju. Dođite kod nas da izgledate kao hollywoodske zvezde. Da, sjajno. Aca Šapić izvanično je postao deo velike SNS porodice i odmah je uleteo u užu familiju tipa dete. Usvojeno dete, ali i dete. Naprednjaci su ga ovacijama pozdravili, ali šta misliš, da li su zaista svi srećni i pritom zaista ne želim ni na koga da upirem prstom, ali eno, Vesić tamo sedi, neće da tapše. Da, pazi, to sa Šapićem i ulaskom u užu familiju deluje kao ono kada čerka dovede momka budućeg muža, verenika, jel da, u kuću i Ćale ga upoznaje i ono, a momak je neki domaćin, razumeš, i Ćale ga odmah zgotivi. Zašto? Zato što je njegov sin neki, ono tunjavko koji je, razumeš, već 4 godine apsolutno na Megatonsu. Snaga kakav je, da. I onda ovaj mu je tu substitucija za ono sina kog, u stvari, možda nikad nije imao. Ali ovo što se tiče Vesića i tog aplaudiranja, jel da, i ustajanja, znaš kako, mislim, to je onako malo taj beogradski centrizam koji postoji tu ovde kod vas. Svi su primetili Vesića, ali ako primetite red iza, je sedeo pokrajinski premijer Igor Mirović, koji je takođe, ovaj nije ustao, barem ono što ima na toj fotografiji, nije ni tapšao. Tako da to nam možda govori nekim ono kao autonomaškim pretenzijama, neću da ulazim u to. Ali što se tiče Vesića, jedno tumačenje može da bude to da u stvari je Vesić pokazao zapravo u odnosu na ostatak naprednjaka da ipak ima nekog dostojanstva. Znaš, on je bio protiv toga, bunio se, nije želeo da ovaj dođe i da mu ukrade nešto što je on gradio, a to je da bude prvi čovjek Beograda. I kao, znaš, okej, prisiljavaš me da pristane na to, ali me neće natrati da to i volim. Tako da može to biti jedno tumačenje, drugo tumačenje može biti jednostavno da je sa Srpskom naprednom strankom, umalo kažem radikalnom, sve neka vrsta realitija. Tako da, kao, znaš, ajde da napravimo novi ciklus Vesti. Zašto Vesić nije ustao? Zašto Vesić nije ustao? Foto, video unutra. Apsolutno. Nebojša Stefanović je preživeo i glavni odbor, ostaje u stranci, ostaje u vladi. Pa da li to onda znači da prisluškivanje predsjednika i nije toliko veliki greh? Možda na nivou nisi vezo pojas u kolima ili prešao ulicu van pešačkog prelaza ili razlupo izlog fast fooda na Novom Beogradu jer naplaćaju urnebes? Pa, mislim, vidi, što se tiče toga, zapravo, mi već toliko znamo predsjedniku, znaš, i ti nema stvarno njega šta da prisluškaš, on je sve prisutan u našim životima i on nam sve otvoreno kaže šta se tu dešava. Tako da, znaš, kao to sad prisluškivati njega, okej, možeš da radiš, a i ne moraš. Međutim, šta je u stvari point svega toga? Zašto Nebojša Stefanović, ministar, nije vraćena fabrička podešavanja i resetovana Nebojša iz Beograda? On je u stvari radio svoj posao.
on ti je proveravao koliko je bezbedan sistem Republike Srbije, u kojoj meri on može da zaštiti predsednika. I on se, ono, ušao je taj karakter, išao je do kraja i kada je provalio, to jest kada su njega provalili, jel da, on je rekao, e, Pera Ložač, skrivio na kameru od prilike, ja sam samo radio svoj posao, vidite, ovo su greške, ovde moramo da zakrpimo, a ovi su nam žešće sumnjivi. Tako da vidimo mi zapravo da sad neki ljudi koji su bili bliski Nebojši Stefanoviću, kao gospodin Aleksandar Jovičić, da, vidimo da je on prvi na drljo, vidjet ćemo kako će to završiti, tako da. Ali opet, mogućnost ostaje reality. Zašto? Zato što ovo sa Aleksandrom Šapićem je ono kada, odnosno sa Nebojšom Stefanovićem je kada izbace nekog iz realitija, velikog brata, i onda tipa dve večeri kasnije kaže, a ne, ne, aj, vrati se. Vraćaju ga. Vraćaju ga. A sa Šapićem je i Vesićem je, to je ono kada u sred sezone ubace nekog novog učesnika koji je bivši momak devojke koja se... Imaju predistoriju. Pa koja se smuvala sa likom koji baš ono favori da pobedi naš. Tako da... Da li će biti seksa? Vidjet ćemo. Predsjednik... Jedno je sigurno. Kada dođe do potopa, znamo ko je najjači plivač. O, da, da, da. Apsolutno. Predsjednik Vučić je, gostujući u Ćirilici, pokazao da ga prilično nervira ekologija i sve što ima veze sa tom dosadnom temom životne sredine. I zeleno generalno nije očigledno njegova boja. Šta mu tačno smeta u borbi ljudi da dišu? Ne bih ja sad rekao da njemu smeta da ljudi dišu. Prosto on onako... On voli ekologiju u onoj meri u kojoj može da je kontroliše. I on je u toj emisiji rekao i sam da i SNS mora da ima neku vrstu zelene politike, ali da ona bude racionalna. Sad mi možemo da pričamo o tome šta je racionalno, da li su reke u cevima racionalna stvar, da li je seča šuma racionalna stvar. Tu možemo da se mi umilazimo. Međutim, ono što možda iritira Vučevića kod ekologije jeste zapravo kod ekologije jako teško napraviti razdor među ljudima. Iritira Vučevića, a boga mi je Vučića. Pa eto, da, mislim, znaš, ne možeš tu da posvađaš ljude. Svi hoćemo da imamo zdravu životnu sredinu i ono što nastaje iz toga, mi to vidimo recimo sad u Novom Sadu gde su izbori za mesne zajednice, pojavljaju se neki građani koji su pre toga bili prepoznati kao učesnici nekih inicijativa, a suština svih tih inicijativa jeste da one imaju tu zelenu politiku zapravo i bore se za bolju životnu sredinu, tako da vidjet ćemo šta će tu na kraju ispasti. Nisam siguran, ali okej, ono, znaš, dopustit će nam da dišemo. Zorane, iako si mlad, već si dobitnik nekih važnih novinarskih nagrada, između ostalih nagrade Marina Kovačev za najboljeg mladog novinara u Srbiji. Molim vas, publika, a nema publike. Kako najbolji mladi novinar vidi medijsku scenu u Srbiji danas i da li bi preporučio još mlađima od tebe da krenu trnovitim putevima novinarstva? Da, o medijskoj sceni u Srbiji je već dosta toga rečeno i napravljeno je dosta emisija kolažnog tipa, tako da ja samo bojim da ću tu negde ponavljati. Leonard Cohen je zapravo u jednoj svojoj pesmi My Secret Life rekao kako je pogledao u novini i došlo mu i da plače. Tako negde i mi kada pogledamo onako naše medije dođe nam da plače. Ono što možemo da primetimo, više mediji, pre je važila ona parola kao mediji su zanimljivi po onome šta ne objavljuju. Sad ne mora više da bude tako. Može da se objavi, ako pogledate pet najčitanijih portala u Srbiji, vidjet ćete zapravo da kroz njih ljudi da bi došli do neke informacije zapravo moraju da kopaju. Zato što postoji gomila gluposti koje, ukoliko ih pročitaš, tvoj život neće biti ni po čemu kvalitetniji. Tako da oni moraju zapravo da kopaju da bi došli do neke informacije koja će im pomoći u kasnim donošenju odluka. Upravo iz tog razloga je važno da se mladi ljudi uključe i da jednostavno rade, zato što oni mogu da kreiraju sadržaj koji je zapravo prilagođen tim nekim mlađim generacijama, koji će biti informativan, koji će im pomoći da donose odluke, kako na kraju zapravo ne bismo imali samo konzumente sadržaja, nego kako bismo imali i građane koji mogu da pročitaju vest, da kritički razmišljaju njoj i na kraju da donesu odluku koja će možda u nekoj budućnosti naš život učiniti bolje. Zorane, hvala ti puno na razgovoru i na kraju, šta ima novo na novosadskom portalu i radiju 021? Imate li neke nagradne igre i gde mogu da se javim? Uvek ima na radiju neke nagrade. Nešto se deli, a lepo je što je džabe. Naravno, evo, danas smo baš delili isto tako neke stvari. Stalno se nešto deli. Imam nagradnu igru, neću otkrivati ko je, ali ti si njen prvi dobitnik. Tako da ovde je jedna majčica, samo da je otvorimo. Ništa lepše od poklončića u sred emisiji. To sam uvek voleo. Da, mi znamo kako da ponudimo. Izvoli majicu. Hvala. Ovde je i beč. Hvala.
To je pun kural svega. Pun kural svega. Pun kural svega, da nije ono što bi se prvo pomislilo. Kural je u stvari jedna novosadska reakcija na bahatost. Kada su prekrečili jedan poznati mural u centru grada, svi su ćutali, niko nije hteo da kaže čemu se zapravo radi. Onda se pojavio neki tajni heroj koji je danas ostao nepoznat i preko njega na... preko tog zida napravio grafit penisa. I onda su prekrečili, ali se taj penis pojavljivao iz noći u noć, iz dan u dan, i to je nazvano kural. I to je onako jedna lepa reakcija, a zapravo zbog čega sam ti to donao jeste zato što u sredu, 9. juna, pokrećemo web shop, a povod jeste i naš rođendan, 24. O, srećan 24. rođendan. Hvala mnogo, hvala mnogo. I u web shopu će biti pun kural svega. Biće pun kural svega, apsolutno. Dakle, bit će majice, vodili smo se idejom šta je novosadski, tako da smo smislili neke... Šta je, svi znamo šta je novosadski. Pa je Exit, Index, Sandwich i Nataša Gari. Bekvalac. E, dobro, dobro. Ali Nataša Bekvalac je stran, da Nataša Bekvalac je da ona potopi splav, tako da je sad ona već sto i to je beogradski već, tako da neću da zalazimo u to. Uglavnom, imat ćemo majice, dakle šta je novosadski sa nekim raznim motivima. Crtala, odnosno dizajnove pravila poznata novosadska, da kažem, ilustratorka Oli Poppins, tako da onako biće cool. Redizajnirali smo sajt. Nedavno pokrećemo web shop koji će se zvati Shopins i biće na adresi shopins.rs. I takođe pokrećemo Streambox, gde ljudi mogu da nas bolje malo slušaju, i newsletter i tako još neke stvari. Pun kural svega. Dame i gospodo, ako dolazite na Exit, možete svi kod njega na gajbu, slobodno. 50 evra. Potpuno besplatno, takvi su nam osveđeni. Hoće dugo ste. Zoran Strika, bum!